Wow, naše kuće! Sada imam posebnu kuću za svoju lutku. Wow, ona je tako vatrena. Jako mi se sviđa. A ja imam lepu ledenu kuću za moju lutku. To je super! Sviđa mi se! A još imam veoma ukusnu lizalicu. A vreme je da je pojedem. Baš je ukusna! A sad je treba razbiti. Da, ukrasit ću krov sa ovim komadićima. Pogledajte, to podsjeća na prave ledenice. Samo što se one neće topiti. O, da, odlično! Baš mi se sviđa! Super! A kod mene će na krovu biti lava. Treba samo pokrenuti vulkan. O, da, uspelo je. Pogledajte kako lepo curi lava po krovu. Sviđa mi se. Divno. A ja sam pronašla lepu rasvetu od ledenica. Tako slatko zvone. Hoću da ih pričvrstim između spratova. Janice, a šta je kod tebe? A ja sam odlučila da između spratova ukrasim sve vatrom. To najbolje odražava moju prirodu. Ispalo je baš onako kako sam htjela. A meni se sviđa moja kuća. Uzgred imam ideju za dvorište ispred kuće. A narendat ću malo leda. Pogledaj, dobila sam lep sneg. Sklonit ću malo snega ovdje i ovdje. A tu ću staviti fontanu. A ovdje će biti lepo drvo sa ljuljaškom. Tako je. Sada da vidimo da li će se svidjeti mojoj snežnoj kraljici. Moram te presvući za klizanje. O, a vidim da je oduševljena. Baš sam srećna. Bravo! A kod moje lutke će ispred kuće biti bazen sa lavom. Sad ću joj presvući u kupaći kostim. Da, sada može da pliva. A ja ću za to vreme dodati logorsku vatru. Stavit ću ovdje drva. A moći će da sedne ovdje, da peče marshmallow na vatri i da odmara. Tako mi je lepo ispalo. Želim što pre da pređem na spratove kuće. A već imam ideju kako da ih ukrasim. Na prvom spratu ću staviti kamin u obliku vulkana. A još ću rasporediti zmajeve. O, tako su slatki. Pronašla sam 2 savršene police za knjige. Evo ih. Dakle, stavit ću jedno ovdje. I rasporedit ću knjige. A još imam fotelju od vulkanskog kamena sa jastukom od meke lave. Tu će biti stočić sa omiljenim knjigama. Wow, ovdje je tako predivno i vatreno. Sviđa mi se. To je baš u mom stilu. A volim kad je kod kuće uvek toplo. Znala sam da će ti se dopasti. O, sigurno ti treba šolja toplog kakaa. Da. Izvoli, draga. Moja lutka će moći da čita ovdje knjige hladnim večerima. Savršeno. I ja sam već smislila šta ću da radim na prvom spratu. Dakle, prvo ću staviti ledeni pod. O, kako lepo svetluca. Uzet ću lep papir. A potrebno ga je odmotati i zalepiti za zidove. Sad imam ledeni zid. A još sam pronašla odličan tron za svoju snežnu kraljicu. Hajde, sedi, draga. Još ti treba kruna. Eto je, izvoli, sad si prava kraljica. Volim te. Tu ću staviti scenu sa harfom. A moja lutka će da svira ovdje. A tu će stajati violončelo. Da, moja lutka je baš talentovana. Ja obožavam klasičnu muziku kao i moja lutka. O, treba malo svetla. Okačit ću svuda disko kugle. I još ću dodati rasvetu. I još par detalja. Wow, sve je tako lepo. A baš sam zadovoljna.
Pa dobro. Ja sam već smislila ideju za drugi sprat. Imam sanduk. Unutra su crveni rubini. Tako su lepi. Dakle, sipat ću ih po podu. I još malo ću zalepiti na zidove. Odlično, svetlucaju. Luster ide na plafon. Treba mi još nekoliko baklji sa vatrom. Palim ih i to je to. Super. Tu će moja lutka večerati. Stavit ću dugačak sto. Ovdje će se peći meso. I obavezno mora biti crvena paprika. Tako je, ostalo samo dodati stolice. Sada moja lutka može da uživa u ukusnom ručku. Ona ovdje ima sve što voli, crvenu papriku i vruće meso. Prijatno, draga. Uživaj. Jel ti se sviđa? Vidim da si zadovoljna. A šta ovdje radi Rose, a? To je prosto smešno. I ja imam mnogo bolju ideju. Pogledaj. Izvadila sam lepe dijamante. Sipat ću ih po podu. A još ću uzgajiti par kristalnih stubova. Odlično. Tu ću staviti barski sto i stolice. Ovdje moja lutka može beskonačno jesti sladoled i torte. Treba više sladoleda. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje police sa sladoledom i okačiti rasvetu. Zatim ću staviti sto sa ledenom stolicom. Tako je. Pripremit ću ručak za moju lutku. Sve je spremno. Možeš da jedeš, draga, prijetno. Wow, je li to sladoled? Ja ga obožavam. Baš je lijep, hvala ti, Rose. Super, a vreme je da sredimo treći sprat. A već sam pronašla savršen snežni pod. Uzet ću papir i zalepit ću ga na zidove. Wow, ispalo je kao snežna pećina. Zatim ću okačiti par ledenica i obavezno treba krevet. To će biti spavaća soba moje lutke. A pored ću staviti kadu i napuniti je ledom. O da, tu moja lutka može da se osveži kad poželi. A vreme je za odmor, moje kraljice. Hajde da te presvučemo u pidžamu, a sada lezi da spavaš, laku noć. A dok se moja lutka odmara, pogledat ću šta je Janice uradila. Ja sam pronašla odličan ukras. Stavit ću ga ovdje. Tu će biti krevet. A ovdje ću okačiti rasvetu. Tu će biti njena garderoba. Okačit ću sve haljine molutke. A tu će biti sto sa kozmetikom. Super. Sada i moja lutka može da se odmori. Wow, devojke, baš ste lepo ukrasile svoje kuće. Janice je dobila odličnu vatrenu kuću, a Rose je napravila predobru ledenu kuću. Bukvalno osjećam mraz od nje. Napišite u komentarima koja vam se kuća najviše sviđa. Tracy i Melissa su najbolje drugarice i često se zajedno igraju sa lutkama. Iako imaju različite ukuse, njihovim lutkama je baš teško živeti u jednom prostoru. Unutra je pravi zemljotres. Eto, više nemate kućice. Vreme je da izgradite nove. Okej, znam šta da radim. A što sam ja Gora? I ja ću napraviti svoju kuću. Sve potrebne delove ću zalepiti međusobno pištoljem za lepak. Tako je. O da, savršeno. Ovo ide ovdje, a to ću staviti u sredinu. Savršeno. Kuća je sastavljena. Ostao je samo krov. Sad je sigurno sve gotovo. A šta je kod Melise? I moja kuća je sastavljena. Planiram da je farbam. Ali za početak ću izrezati prozore. O da, uspela sam. Hej, zašto ponavljaš za mnom? Otkud ti to? Ne ponavljam. I meni trebaju prozori.
Dobro, ja znam kako da je odgovorim. Imam vodeni pištolj. Eto ti. Ha. Baš si bezobrazna. Za malo da mi pokvariš šminku? Pa dobro, vreme je da ofarbam svoju kuću. Izvadit ću šminku. O, da, pogledajte. Ovo je savršena roza nijansa. Da, ovaj lak odgovara. Dakle, ofarbat ću celu kuću sa njim. Odlično ide. Pogledajte kakva prelepa boja. Prošlo je toliko vremena, ja sam tek završila sa farbanjem krova. Kod mene je sve mnogo lakše. Uzet ću kantu sa zelenom farbom. Sipat ću ovde. Zatim uzimam valjak, umačam ga i farbam kuću. Da, tako će biti mnogo brže. Još par dodira i eto. Pogledaj, ja sam već ofarbala celu kuću. Ona me stiže. Ja sam smislila kako da ukrasim krov. Stavit ću preko mekano rozačebe. Ja imam bolju ideju. Na krovu će biti cveće, mahovina i trava. O, da. A još ću staviti ramove u prozore. Odlično. Ja imam ram, ali beli. Tako je. I dodat ću detalj na krov. O, devojke, vaše kuće su ispale tako lepe. Svaka vam čast. Sljedeći korak je da ih ukrasite unutra. Hajde da počnemo. Dakle, ja počinjem. Imam dobru ideju. Stavit ću tepih na pod. Tu ću staviti kauč. A pored lampu. Ovo će biti dnevna soba. Tu će stajati ormar i komoda. I stavit ću knjige ovde. Ukrasit ću sobu drvetom, a tu ću staviti sto za proricanje. Moja veštica obožava da proriče budućnost na magičnoj kugli. O, da. Jao, zaboravila sam na ogledalo. Ono savršeno odgovara. Dakle, veštica drži. Kači ga na zid. Ona obožava ogledala. Sad je sve spremno. Baš mi se sviđa. A šta je kod Tracy? Je li? Ja sam okačila zavese od perli. A sad ću staviti tepih, fotelju, lampu i komodu. Tu će stajati sto, a na njega ću staviti cveće u vazama. Šta još da stavim? Znam. Na komodi će stajati televizor. Moja lutka obožava da gleda smiješne emisije. Odlično. Dnevna soba je spremna. Baš sam zadovoljna. Lutko, a da li se tebi sviđa? Pogledaj. Vidim da si oduševljena. Baš mi je drago. Sada treba da razmislim o drugom spratu. Da, ja isto. Dakle... O, ideja. Uzet ću veštački travnjak i stavit ću ga ispred kuće. A šta je sa Tracy? Gde će? Dobro, uskoro će se vratiti, valjda. Moja veštica obožava da vozi bicikl. Ovdje ću staviti malo jezerce. Eto ga. Pored će biti klupa. I moja lutka će moći uveče da sedi na klupi i posmatra patke u jezeru. O, preslatko. Plivajte, mališani. Veštico, šta misliš? Jel ti se sviđa? O, znala sam da će ti se dopasti. Da, ovdje je savršeno mjesto za čitanje. Uživaj, draga. A šta je kod Tracy? Išla sam u shopping i kupila sam savršen bazen. Evo ga, stavit ću ga u dvorište. Prelepo, a unutra ću sipati vodu. O da, tako je. Zatim ću staviti ležajke i pojas za spašavanje. Ipak 2. A sad ću obući lutku u kupaći kostim. Op, eto, pogledajte kako je lepa. A može se kupati u bazenu kad bude toplo. Ekstra!
Vidim da uživa. Čekajte, kakva je to buka? Komšijama su stigli gosti, šta? Da, moja lutka ima mnogo prijatelja. Tu je i Ken, to je njen dečko. Pogledajte kako je lijep. Hvala što si stigao. A ovo je najbolja drugarica moje lutke, Sara. Oni će se zajedno odmarati pored bazena. Daću svima koktele i uključiti muziku. Juhu! Ovo je jako zabavno. Šta? Ona smeta mojoj lutki da uživa. A sad ću napraviti kuhinju. Imam prelep roze nameštaj. Odlično će izgledati na drugom spratu. Na police ću staviti omiljenu hranu moje lutke. Aha, tako je. A ovdje će biti pića, kola, mlijeko i sir. Tu će biti barski sto, stolica i doručak. Moja lutka je već ogladnela. Vreme je za doručak, draga. Sedi. Prijetno. Melisa, ja sam već završila. A šta si ti napravila? Ja sam već sredila celu kuhinju, pogledaj, izgleda baš skupo. Tu će moja lutka provoditi romantične večeri u ponosnoj samoći. Moja kuhinja je svejedno bolja od tvoje, Tracy. A na trećem spratu će biti spavaća soba. Dakle, prvo treba staviti crni tepih. On je tako mekan. Pa ne. Meni će ceo pod biti od mekog tepiha. Tako je? Pa šta? A moja lutka će imati savršen krevet. Stavit ću ga ovdje. Ne, ovako izgleda savršen krevet. Pogledaj. Kako da ne? A moja lutka će u spavačoj sobi imati ormar za stvari. Stavit ću ga ovdje, dodat ću ogledalo i komodu. Na komodi ću staviti gramofon, a na zid ću okačiti poster. Pa šta? Moja lutka također ima svoju garderobu. Tu ću okačiti svu njenu odeću. O, da! Odlično! Zatim ću staviti stočić. I eto! Hajde, lutko! Pokazat ću ti tvoju novu savršenu spavaču sobu. Znala sam da će ti se dopasti. Trudila sam se. To je presmešno. Mojoj veštici se također sviđa njena spavača soba. Ona čak može da pravi diskoteke tamo. Kod nas je sigurno zabavnije. Wow, devojke, napravili ste odlične kuće. Ali šta će biti dalje? Ja imam tortu. Lutko, a hajde da odemo u goste. Melisa, moja lutka želi da posluži tvoju vešticu tortom. Odlično učite. Moja lutka obožava torte. Wow, baš im je zabavno zajedno. Tracy, a mi smo ipak najbolje drugarice. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Ćao, čao!